Ovo je drugi zakon o izboru narodnih poslanika, ali se ne tiče zdravlja poslanika, nemojte da se plašite, ovo je nešto potpuno drugačije. Kaže se u članu 1 da se u zakonu o izboru narodnih poslanika Službeni glasnik iz 2000, 2002, 2003, 2004, 2005, 2009, 2011, 2011, posle člana 49. doda član 49a koji glasi: zabranjeno je iznajmljivanje termina u svim elektronskim medijima koji se emituju na teritoriji Republike Srbije podnosiocima izbornih lista za prenošenje predizbornih skupova, političkih poruka i reklama. Šta je cilj? Cilj je da zaštitimo građane Srbije, a to nam je posao kao narodnim poslanicima, od prevelikih troškova, bacanja budžetskih para direktno ili indirektno, pošteno ili na kriminalan način, da se pare građana bacaju na reklame koje politički, estetski, moralno i na bilo koji četvrti, peti, šesti način nemaju nikakvo mesto ni na jednoj, ni na bilo kom mediju, a kamoli medijima koji imaju nacionalnu frekvenciju. Ne treba naravno da bude takvih reklama ni na drugim medijima. Zašto? Zato što se bacaju velike pare. Zato što na izborima za predsednika države to je 50 miliona evra, a kad se spoje izbori pa budu lokalni predsednički ili parlamentarni predsednički ili sva tri nivoa ili četiri nivoa zajedno, onda je to nivo novca koji doseže do 100 miliona evra. Sa 100 miliona evra može da se plati lečenje svih građana Srbije, i to u nekoliko godina, ne samo jedne godine, a mi imamo izbore skoro svake godine, tako da bi tu uvek bila dobra rezerva para za te potrebe, svih onih građana kojima je neophodno lečenje u inostranstvu, zato što naša medicina, odnosno zdravstvene ustanove u Srbiji nisu još uvek na tom nivou da mogu da leče i te bolesti. Tu pre svega mislim na bolesnu decu, koja imaju svako pravo da dobiju pomoć društva, pomoć države, pomoć i nas narodnih poslanika na ovaj način, ako glasamo za ovaj zakon, da dođu do zdravlja i da žive u nekoj boljoj Srbiji koju će neke sledeće generacije da naprave. Zato vas molim da glasate za ovaj zakon, da se ne bacaju pare za glupe reklame gde vam fotošopirani političari mašu i lažu vas, nego da se taj novac usmeri za lečenje dece i drugih kojima je neophodna lekarska pomoć.